Zašto su oni ovde? Zašto su oni na vlasti? Mi smo krivi. Mi smo krivi zato što u prvim godinama posle 5. oktobra nismo radili posao koji je trebao sve one koji su se ogrešili o narod da budu po zakonu poslati u zatvor. Ili bar kroz lustraciju da im bude zabranjeno da glasaju na izborima, a kamoli da se kandiduju. Ja sam kriv. I svi mi ovde koji smo bili danas i koji ćemo pričati, jesmo krivi za to. Mislili smo, ajde budimo dobri, ajde živimo u istoj državi, ajde možda će se promeniti. Nažalost, to se nije desilo. Naravno, i ta krivica ima gradaciju. Postoje oni koji su više krivi. To su oni koji su napravili Srpsku naprednu stranku, to su oni koji su je doveli na vlast i svojom lošom vlašću i time što su im pomogli direktno. I to su, nema tajni, to su ljudi iz Demokratske stranke. Ali ne ovi ljudi iz Demokratske stranke. Ti loši su otišli, pobegli, izdali svoju stranku na dan pred početak izborne kampanje. Demokratska stranka sa ovim rukovodstvom ima pravo na drugu šansu. Ima obavezu da svoje potencijale pokrene ponovo. Naravno, i mi smo tu, evo moji novaci, ima ih tu, malo smo spustili te zastave. Ja da vas učim kako se to radi. I mi smo tu, i mi smo deo tima. I sa nama, pre svega sa velikom demokratskom, a i sa srednje velikom novom strankom, moramo da napravimo novu koaliciju i okupljanje opozicije.